rekli u ovom vremenu. Da, crna. Crna lopta, jego. To nije moglo da... Ja znam da je to od gume. Od veštačke trave. Cani ima dobar šut. Šta? Cani ima dobar šut, ako Cani šutio. Cani, slobodno gleda. Cani ima, ima dobar šut i slobodno. Kažu da na treninzima. Ja ne. Ima ova desetka i dalje igra, glavnici. Na njima? Dobro. Daju kontru. Da, da, dobro. Razumete, ne može da, uopšte. Da, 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 dobro, dobro. Šefica kaže kao ona se time ne slaže, kao ali niko nije pitao. Nije to odgovor. Pa. To je nije odgovor. Kao oni su napravili budžet bez njenog mišljenja. Offside, offside, yes, yes. Malo, yes. Nije to gleda. Nije, nije. Nije, ali nije. Ne smem. Zašto si inače bilo hladnije, jer duvo je vetar. Sad nema vetara. Sad nema vetra, to je okej. Okay. Prošle nedelje sam se ja smrzao. To je mali dvojka, dobro. Sam ga i kad su u železniku igra. Igra Sani! A, gotovo. Dobra lopta. Da, dobro. Ajde sam. Znaš kad je čovjek ispred njega. Ako mlađo, bravo, bravo. Ali
stune bez veze. Pogledaj. Uvek taj mali napravi. Uvek ovaj mali napravi. Taj! Jeste Nema tu gola. Čekaj. Nema gola. Ovo ide preko gola. Leđa! Idi Filipo. Pratite ga bre Filipe, prati to. Aj bre, ma ne treče. Malo treče. Tvoja Božo.
Preskakanje. Ne, pa nema ne može. Nema od preskakanja ništa. Tako su i prošle nedelje. Te duge lopte nedelje, ništa. Tako su i prošle nedelje prvo poluvreme istigali. Dugačke lopte nijedno nisu bacili. Ne. To je samo predavanje lopte. Da ne bude na našoj polovini, nego da bude lopte. Zašla bi. Kome čovek? Na pamet. Znaš, bio si malo. Na pamet. Daj čvršće u taj stat, jebo tu. Bravo! Bravo!
tamo stoji pored dva igrača im daje gol. Daj, ne diši te obre, pimpla. Nije Sane, jeben. Nisam siguran da je bio se. Pa nisam siguran. Nisam siguran. Odmah, ali mogo je odmah. Odmah, imao ga je. I čisto je mogo je. Bizalo. Samo šutim odku, samo se zašlo.
onda preskače. Ne može to. Leđa! Tako, digni glavu, mlađa. Pa Filipa si imao tamo. Mislim, zakačio ga je. Zakačio ga. Ne. On je loptu. Thank you.
Eto, si vidio koliko putuje. I opet ko kontra. Kad je jedan igrač tamo, brate, mili, kako može jedan igrač uvati po loptu? Šta se? Čak si, posle pet faul. Filip, bre, Filipa ima. Ja, stalno kroz gužvu. Ne znam. Stalno kroz gužvu. Kao da će neko da se skloni, da ih pusti. Može sada! Oh!
Ne. Svaki duel su izgubili. Bukom, svaki duel. Max, prva, tako je. Sad si pao kad nisi trebao da padiš. Imaš drugu, gledaj ga. Ma nemoj to raditi, jevo. Tako negdje, pa tako negdje, da. Ne, bre, mlađe. U sedmica niko živ ne može da stigne. On nikoga ni ne čuva. Evo go. Sami igrači. Kao duhovi.
gubiš 4-0. Da li nema koga da ubaja? Pa koga da ubaja? Alo, imamo 5-6 igrača. Ima jedno ovog malog Gegu možda ubaci u odbranu i drugo nema koga. Vrvuj, iako da je pijan. Daj bre, mlađo bre, ajde bre, ozbilji se, jebat. Šut! Ovo je napamet. Mislim da više trče, da više trče. Škome bre, pa 10-1 protiv 5, jebo. Halo, karton bre! Crveni, zadnji igrač. Ti jebo. On zna pravi. Kažu, možda je Miljano to ne pratim. Šta, da nije više crveni karton? Da, kaže, kad svira penal, da ne... Aha. Ali je zadnji igrač. Da.
kome, mlađo, brate, mili, drugi put aut nikome. Da, da, da. Hajde još jedan. Yeah.